Domaćini prvog međunarodnog festivala mladih pekara su učenici Prehrambeno-hemijske škole u Nišu, koji su i nosioci titule državnih prvaka u oblasti pekarstva. Kako kažu na smotri vrednih zanatlija, učestvuju predstavnici 10 srednjih škola iz Srbije, kao i učenici iz Rumunije, Bugarske i Slovenije. Koliko je perspektivno zanimanje pekar? Šta misli? Pa mislim da je zanimljivo. Jer posle škole može da se nađe posao. Koliko znači tebi ovo iskustvo? Pa znači dosta. Zašto? Pa zato što naša škola gleda da što bolje napreduje i da bude što bolja i da se družimo sa što više ljudi iz okolini Srbije i sveta. Dobri pekari i burek majstori su uvek traženi. I sve je upravo ovo zbog njih urađeno, da oni drugi koji to nisu u pekarstvu, vide da od ovog zanata može da se živi, da završe školu i da oni koji nisu sposobni da otvore sami svoju proizvodnju, da budu dobri radnici u nekoj pekari, a oni koji jesu sposobni i bivaju za taj posao, mogu da od toga lepo žive, da ostanu ovde i to nam je cilj. U Prehrambeno-hemijskoj školi u Nišu se trenutno obučava skoro 50 za ovaj zanat. Mnogi od njih već po završetku školovanja čeka prvi posao, pa su pekare spremne i da stipendiraju najbolje učenike. Poslodavci koji finansiraju, to jest stipendiraju naše učenike, snose troškove njihovog prevoza, isplaćuju stipendije i isplaćuju troškove sanitarnog pregleda. Dva puta nedeljno u prostorijama, radnjama poslodavaca i pogonima njihovih poslodavaca naši učenici imaju praktičnu nastavu. Prvi međunarodni festival pekara u Nišu se završava u subotu kada će biti održano nagradno takmičenje u izradi pletenice, kao i panel diskusija nastavnika, direktora škola i zanatlija o načinima razvoja pekarstva u regionu. Festival podržavaju Unija pekara Niš, kao i gradske opštine Medijana, Palilula, Crveni krst i Pantelej.